Na dan kada se obeležava godišnjica od pogibije Darka Miloševića iz Ljiga, svakog 5. maja njemu u čast rukovodstvo opštine Ljig polaže vence. Darko Milošević je vojnik iz Ljiga koji je poginuo tokom NATO agresije 99. godine, tačnije 5. maja u reonu Karaule Košare. Opština Ljig je i ove godine položila venac na spomen obeleže koje se nalazi nedaleko od njegove kuće u parkiću upravo ovde koji je iza nas. 3. decembra 99. godine takođe opština Ljig je podigla ovo spomen obeležje i dala ulici naziv po njemu, dakle ulici u kojoj je on živeo. Takođe njegovi saborci 125. motorizovane brigade su danas posetili njegov grob, položili venac i popričali sa majkom i sa bratom. Još jedan junak našeg kraja je Dejan Mitrović, gde je opštinsko rukovodstvo takođe na njegov grob položilo venac koji je tragično izgubio život. Mitrović je svoj život izgubio 2. maja 1994. godine, a na godišnjicu njegovog stradanja opštinsko rukovodstvo je obišlo i njegov grob i položilo venac.